Pozdrav svima ljudi, Joe ovdje i danas igrat ćemo Minecraft. Nastavit ćemo, završit ćemo ovu kućicu, malu. Beži bre kravice. Ok. Danas ćemo sagraditi krov. Idemo dakle u nabavku. Ovaj video će bude trebalo bi, znači nemojte da me držite za reč, oko pola sata, ali nisam sigurna uopšte, pošto moj program za snimanje malo zeza. Znači ja se nadam, vjerojatno kao i vi, što se ne nadate, da će ovaj video biti dugačak pola sata. Ali vidjet ćemo. Dobro, da napravim novu lopatu. Ja još nisam ni isplanirao šta ćemo da radimo za ovu epizodu. Kao što je vjerojatno očigledno, mi ćemo na početku praviti krov, a stvarno ne znam kako ćemo da završimo. Ajde da mene spavaju. Ovdje mi onako sad ne može niko ništa. Jao, još ne noć. Ti mene zez, čak mogu tisnuti u travu. Sad je vjerojatno noć. Kao što vidite, glas mi je dubok, tek sam ustao. I tako. Sada što radim. Ajde idemo da iskopamo krov. Evo, sad sam izgubio gdje sam počeo da... Eto. Dobro. Ali ne mogu ni glasno da pričam, neki kod mene spavaju. Stvarno mi je žao. Aj, ne mogu inače da se derem Daškom. Ludak neki. Čekaj malo. Ima me divoj. A pa ima do ovoga krov. Ajde toga ću da pravim krov. Da, ali pre nego što napravim krov, ja sam još za jedno da povećam, pošto mi je ovako krov odmah iznad glave. Neću da imam dovoljno. Znači za sada će to da bude bata, ali posle će to da bude mnogo bolje. A sad iskopamo. Mogu da kopam čeliće dugo. A metal mi sada ne treba nešto posebno. Da, napravio sam Facebook stranicu, koja će biti u opisu, molim vas, lajkujte je, ko me podržava, ko gleda ovaj video, stvarno mi je značilo. Idemo ka 150 subscribera, pa se nadam da ćemo toliko imati na stranici, mada to još kod nikog nije uspelo, da ima onoliko lajkova koliko ima subscribe-ova na stranici, na YouTube kanalu. Barem ne koliko ja znam kanala. Šta mislite ljudi, ja mislim da će 10, ma bit će dovoljno. No mora da bude dovoljno. Kako? To. Sad
ću morati da napravim krov. Ajde da počnem već. Biće super ako u ovoj epizodi završim krov. Jer toliko sam spor da ne mogu da verujem. Idemo po još. Ovdje su mini stepenice. Sad će mi trebati drva, a za to sekiru. Idem ja da uzmem još jednu sekiru. Evo, treba će mi one baklice. Dobro, to ćemo vratno sljedeći epizod. Kako beše? Dobro. Ja, ne mogu da verujem. Znači, ne mogu da verujem da mi fali jedno drve. Sve da nešto ne mogu. Znači, stvarno ja ne mogu da verujem. Evo, dobro, shvatite da ne mogu da verujem. Dobro, ajde valje 4 drveta. Će bude dovoljno. Ja, vidi kako mi kuće užasavajuće. Ma nema veze, to će sve da bude jednog dana. U jednoj epizodi super, baš super. Ajde. Sad. Ja ne mogu da vidi drveće, ne zezaš. A ne. Vidi, ja sam se potpuno izgubio. Potpuno, ne mogu da verujem. Čak sam zaboravio i sekira kako se pravi. Ajmo sad da prekopamo malo drveća. Na koju stranu? Evo ovamo imamo drveće da se ne izgubim. Snimam već 7 minuta, 8. Dok ne mogu da hvatim. Tako, ne mogu više da hvatim. Da je malo, ne mogu da izgubim. Ne mogu. Velika. Baš je velika. Kao bože, pa ja sam gladan, a nemam hranu. Dobro, ništa i to ćemo da nabavimo. Ovo, da ste subscribe-ice, da ste se preselili. Ja ne verujem da nemam nigdje u blizini hrane. Ja mislim da ću imam dovoljno drveća. Ma imat ću breju za ko zna šta. Dobro, ajde zatvorim ovaj plafon. Pa ćemo onda malo uređivati. Pošto već imamo ovoliko ovoga, znači dasaka. Stano, imam ja stvari za ovak.
Jao, treba će nam za krov, jao, kako sam glup, bože. 10 minuta snimamo. Ajde sad nema vas, odavde ću je počinu krov. Pošto onda bi odmah počeo da pravim. U kasnijem životu ćemo i da pravimo terasu. Za krov neću da imam drva. Čekaj, ovo da izbrišem. Da barem imam za ene hrana. Odlično, neće da me najeda, ali nema veze. Barem da imam samo nešto da prezalogam. Možda sam mnogo gladan. A imam mač u svojim rukama. Evo sad. Vidim kuda da siđem na to. Evo su one moje. Dobro, nisam sišao stepenicama, nema veze. Dođi mumu moj. A taj da jedem odmah. Dobro, ovo ću da izrežim. Možda niste primetili, ali bliži se noć. A sutra u Minecraftu, ćemo praviti... Ja, ne mogu još da spavam. Daj pre ja da probušim prozore. Ajde, to ću i sutra. Sutra u Minecraftu. Ja ću možda malo da se čekam do... čekam puno. Pošto još nemam ugalj, pa ću da probušim malo. Tako. A neki dan ću da pravim i staklom. Mislim, u ovaj epizod ne mogu, pošto ima dosta planova za danas. A ja idem da sečem drvo. Ova tamna drva će da mi trebaju. Ne znam da će se, kako se zove ona svetla hrastavina. Ja uskoro ću 15 minuta da snimam. Nadam se da ako mogu više od 15, znači da mogu i 30. Ajde da završim ovaj deo, onaj deo. U stvari ajde još jedno drvo da zakoljim. Ništa neće da mu fali. Odlično, skoro cijelo drvo sam zahvatio. Odavde ne izgleda baš nešto krov, a dobro nisam se ni trudio nešto. Trebao sam da počnem odavde, ali nema veze. Trebao sam odavde da počnem da ljudi lepše, ali niko ne ocenjuje izgled. Važno je samo da imam neko mesto za spavanje. Ali dalje u životu će bude... Sada, izvinite mi, morat ću samo da se molim Bogu da mogu preko 15 minuta. Molim te Bože, molim te Bože, molim te Bože, molim te Bože. Ovu epizodu ću da privodim kraju. Barem sam završio krov. Evo kraj. To je to. I ljudi, ne možete da verujete koliko sam srećan. Može više od 15 minuta
Znači, snimamo ćemo pola sata. Znači, još ovoliko ćemo da snimamo ludilo neprekidno. Ljudi moji. Vi ne možete da vidite moju sreću. Ja sam... Hajde ovo ću sada da pretvorim u drvo. Opa, ja, za malo. Nema veze, može i raditi. Samo da mi izdrži lopata i bit će super, ali izgleda neće jer je pri kraju. Ajde lopato, još jedan red. Odlično, hvala ti. Vidite koliko je stalo mi lopat. Znači, možda ne vidite baš jasno, ali vidite gdje se ne vidi ništa. Ja ne znam što sam sad uradio, majke. Znam šta ću da uradim. A znam, bre, okrenut ću lošu situaciju u dobru situaciju. A ne, koji sam ja botina, brate. Ja ovdje nisam... Vi ne znate kako se ja sad osjećam. Paus. Vi ne znate kako mi je... Šalim se, malo se zezam, to je, znači ja... Ja sam se sad podsjetila smijeha. Umjesto da... Ovo već postaje nervozna noć. Verujte mi, ljudi. Jutro, ljudi moji, znači, skroz sam polupalio. Nemojte mi zamjeriti. Ako ne budem imao dovoljno drveća za ovo, ja ću da se pogodite. Jeste, pravo ste, pogodite se, svaka vam čast. Ubit ću se. Mislim da će sad čak i bolje da izgleda. Nadam se da imam pravo. Ja mislim da ga imam, sad ćemo da imam. Sad ćemo malo da se udaljimo da vidimo kako izgleda iz daleka. Šta je? Istrešila mi se lopata. Dobro, nema vas. Pa dobro, nije loš. Nije baš ni nešto ekstra, ali nije loš. Ja nerviram na ovaj mrak. Ali ljudi, ja ne... U sljedećoj epizodi ja ću da nabavim ugalj pa ćemo da stavimo ono. Neću da vidim, mislim to samo kopate rude i nalazite. Sad stvarno ne znam što ćemo dalje raditi. Ne brinite se, neću da odustajem od pola sata snimanja. To će da bude moj novi rekord. Ajde da ću malo da oslobodim za baštu. Ne, imam dovoljno, ja mislim da može od ovih drveta da se napravi. Ne verujem da mi ne znate šta hoću. Ja hoću da napravim onaj sanduk. A može. Odlično, super iško. Tako, sad ćemo tu da smestimo. Ne treba...
seme će nam trebati sada. Brown vuna, to nam uopšte ne treba, pesak koji će nam đavo. Štapice ćemo da sačuvamo i sekira će da nam ostane. Lela, vidi ti ove daske imam ja koliko hoćeš. Ovo nam za sada ne treba. Sam ja gladan, pa gladan sam. Uskoro će noć, ljudi. Ajde sutra u Minecraftu ću da napravim. Lela, vidi ti ovo mogu da preskačem koliko je veliko. Također ću da sutra da napravim do sljedeće epizode Minecrafta ću da napravim i prozore. Zato što mnogo zajebava. Bliži se noć. Ja neću da spaljavam mnogo od kuće. Da ne bi otišao u prilepe. Dobro, još jedno 9 minuta ćemo da snimimo. Ale, znači, da izvinete, krov izgleda ko bovanci. Dobro, ajde sada napravimo jednu. Sve nije nešto, ovo sam zamislio, ali ne ide to tako, nema veze. Tim 4. Ovdje ćemo da napravimo samo da imamo šta da jedemo. Šta ja radim, Bože mili? Pa sam prikra... No, sad ću ovako. Ajde, noći padne, ne držimo u neizvesnosti. Ljudi, ne možete da verujete koliko sam u ovoj epizodi postao srećan. Znači, ne možete. Aj, kako lepo da izgleda. Gledamo zalazak sunca. Čak i za mene odavde lepo izgleda. Ćao sunce, ćao, vidimo se sutra. Laku noć. Tako, idemo sad. Tek je svanulo. Ćao suncu, ajde izlazi naprijed. Nemoj da te čekam, bre. Ovdje ćemo sada. Da. Ovdje ćemo da napravimo kako se više evo emotika, odlično. Super. Seme jedno. Ajde ovako. Prvo ćemo da zagradimo ovako. I on je gore. Ajde, nema veze, ovo ću da završim kako tako. Ajde, uzet ću ove dve. Uzet ću zemlju, bre, šta nam boli tu. Tako. Sada ćemo ovako ovdje da... Da li sve da probušim? Ma nećemo. Mislim da će ovako da izgleda lepše. Sad brže bolje da posadimo seme. Šta je bilo ovo, majko moja?
šta sam naučio u Subway. Opa bato, idem, brz sam. Ok ljudi, vreme je da privodim ovu epizodu u kraju. Ostalo mi još 4 minuta. Znam što ćemo, u sljedećoj epizodi ćemo, šta sam rekao, u sljedećoj epizodi ćemo malo praviti ogradu oko kuće i oko ovoga. Jer creeperi, zombi i ti momci vole da napadaju, a ja ne želim da mi unište ovu zemljicu koju sam napravio. Joj, mogu da hvatim samo njoj. To je taj Jake. Ne znam da znate ko je Jake, to je onaj Subway, onaj glavni. Dobro, ima. Ok, ljudi, mi ćemo... Ljudi, izgleda ovamo kao da nema kockicu, ali ima. Ima. Ja stvarno ne znam šta bismo sad mogli da radimo. Ne znam. Za ovih 3 minuta koje nam je postalo. Ajde, malo nešto gledamo kući. Meni se kuća iskreno iznutra ne sviđa. Da, sutra, pošto u sljedećoj epizodi koja je pravim, bit će nam se lepše. Ok, ljudi. A dobro je spao ovaj video. Svidio mi se. A meni raspio. Mislim, drago mi je što... Ne znam šta više napravim ljudima. Imamo još 2 minuta. Hajde ljudi, volio bi da mi lajkujete, ako biste mogli, molim vas, lajkujte mi stranicu, pošto subscribe-ovi mi stižu lepo i od toga sam srećan. Imamo za sada 130, 2 do 140, 138 imamo subscribera. Drago mi je, nadam se da će subscribe-ovi u budućnosti rasti. Nadam se da hoće. Ajde više. Dobro ljudi, ajde završit ću ovdje epizodu, ne mogu više da čekam. Vidimo se.